Nisam se nešto našto spremao, nije se ni bend spremao. Mi jednostavno znamo da je to važna svirka za nas i to smo znali kad smo počinjali ovu stvar čitavu prošle godine, da će kad dođe Banja Luka to biti jedna lomna tačka i jedan trenutak koji dugujemo i koji treba da odsviramo. S crnom pticom na ramenu jezdio sam čitav život, a sad gledam četiri taske, gledo gledim u svoj kivo. I dok čekam da me spuste, crna pesma odjekuje polje. Oko groba prijatelji stoje, svaki misli ja sam prošao bolje. Ajmo! I dok čekam da me spuste, crna pesma odjekuje polje. Oko groba optimisti stoje, samo popa ne nada se bolje. Samo popa ne nada se bolje.